Nastavljamo naš jutarnji program. Naša naredna gošća, članica predsjedništva SNS-a, Irena Gujević. Irena, dobro jutro, dobrodošli. I predsjednica opštine Savski Venac. I kao i svi funkcioneri Srpske napredne stranke, na udaru raznih društvenih mreža, opozicije, oni napadaju te najčešće oni koji uopšte ne znaju ni ko si, ni šta si. Oni pitaju odakle si došla, nisi ni odakle. Ti svi znaju, ja sam još o tvom dedi pisao u Deci komunizma. Tvoj otac je bio poznati biznismen. I oni koji te znaju se pitaju zašto ti uopšte baviš politikom? Ti nisi bila prinuđena, sve si imala. Od malena. To je ostali lepo kad se neko i bavi politikom ko nije prinuđen, da se tako izrazim, isto kao i vi, a naravno da mi je bila želja i tada, ista kao i sada, da učinimo što bolji život građanima, da isto tako i moji vršnjaci, tada kada sam pristupila stranci, žive bolje. Naravno da je to mnoge iznenadilo i verovatno su mislili da će me kratko to držati i da ću odustati, ali iz dana u dan je bio novi izazov. Drugi u politiku decenijima ulazili da bi nešto uzeli. Ti si ušla da bi napravila neka dobra dela. Jeste, i svakako se trudim. Jer govorimo se da za osobe sa pedigreom nije baš politika. Politika je prljava od kad je veka i sveta. Ali ti si ipak ušla. Mi se svakako trudimo i Srpska napredna stranka na čelu sa predsjednikom da rehabilitujete politiku. Suprotno, da to rehabilitujemo, da građani žive svakako bolje. To je ono što nam je jedini cilj i što svako od nas svakodnevno sebi postavlja nove zadatke i ciljeve, baš to da izađemo u susret. Jer kada vi vidite zadovoljna lica građana, onda znate da ste nešto dobro uradili. E sada, da to nije samo priča negde na koju smo već i navikli da to političari žele. Irena, evo vi kao predsjednica opštine Savski Venac, već ste neko vreme na toj poziciji. Ne, prvo ovako. Zgrada je okrečena. Pa sada je kao kad je zgrada napravljena. Pa čekajte, Mariću, pustite me da pitam. Ona je predsjednica moje opštine i ja vrlo dobro znam šta se tamo dešava i to želim da kažem. Tebi je smetala ova boja, međutim, i Zavoda za zaštitu spomenika. Zavoda za zaštitu spomenika. Kaže, tako je bila. Strogo pratio sve što radimo, pošto se nalazimo u samom centru grada i svakako hvala im na pomoći. Da, fasadu zgrade opštine smo uradili nakon više decenije i svakako je, pored toga što nije izgledalo lepo, bila je i, da kažem, opasna za građane koji prolaze okolo, jer se već i odronjavala. Nije baš nije bila u redu da uđeš u opštinu gdje pade nešto na glavu. Pa nije u redu to, naročito da nije u redu, a nije u redu ni da radite u lošim uslovima, jer ipak mislim da centar grada tako izgleda. To je slika, naravno. Kako da se niko nije setio najmanje 50 godina ta zgrada, niti je okrečena, niti je urađena fasada? Verujte mi da se mnogo čega nisu setili da urade i mogu slobodno da kažem da u periodu od 4 godine koliko smo moj tim i ja na čelu opštine i Srpska napredna stranka na čelu opštine, uređeno je više nego i nekoliko i decenija unazad. Naravno, i kad je zgrada opštine u pitanju, ali isto tako i kada je u pitanju komunalno uređenje, kada su u pitanju i besplatni programi za naše najstarije i najmlađe, jednostavno niko o tome nije brinuo. Kad sam prolazio, ja sam mislio da je nestao opština Savski Venac. Da je postala nešto drugo. I sad ja kažem, deo opština, deo nastraća, deo... Kad vidim neka moderna zgrada. Kad je moderna zgrada, da, koliko smo mogli smo je i ulepšali kako spolja, tako i unutra. Isto također i zgradu gde nam se nalazi kancelarija za mlade i ta fasada koja je još i lepša zgrada u broju 47 u Kneza Miloša također je sređena. I to je stvarno nešto što menja izgled naše opštine. I ne samo te fasade, nego sve fasade koje su uređene u prethodnom periodu, dakle u Karađorđevo i sada fasade koje se rade i na Savskom trgu koje će biti uređene. Evo, imali smo priliku da sinoć vidimo i probu dekorativnih svetala na zgradi stare železničke stanice i to je stvarno izgledalo fantastično. I ne da je to samo moj lični utisak, nego već veliki broj građana mi se juče i javio i poslao poruku. Bune se neki ljudi iz Terazija, kaže, nismo više centar grada, seli se centar grada, nas niko nije pitao. Pa dobro, oni nisu imali sreće sa opštinskom vlasti kao ovi na Savskom Vencu. Shodno tome da su mnogo stvari... Čekaj, oni su stari grad. Oni su stari grad, da. Čekaj, i zbog predsjednika opštine, stari grad,
više centar, nije na Terazijama, nego se steli... I nezavisno od predsednika opštine, grad Beograd stvarno ulaže, evo kako je sređen Trg Republike, to je svakako na Starom gradu i veliki broj ulica, to je izuzetno važno za građane, saobraćajnice, trotoari i sve ono što vuče dodatnu infrastrukturu uz to, to je ono što građanima čini život boljim. Svakako Savski venac, mogu slobodno da kažem da je posebna opština, jer je to opština na kojoj se i najbrže vidi razvoj Beograda i čitave Srbije. Dakle, projekti u koje niko nije verovao i na koje se čekalo više i decenija se upravo realizuju na opštini Savski venac, Beograd na vodi, to već svi znamo kako izgleda taj prostor, a kako je ranije izgledao, Savska promenada, park u Beogradu na vodi koji će zauzimati površinu 2,7 hektara, što je stvarno fascinantno. Isto tako Prokop, dakle 2016. godine je puštena stanica Beograd centar, 2017. pristupne saobraćajnice su uređene, to Katarina zna, ali to je... Evo čim mi bude kolega Marić dao da kažem, ja ću vam poreći situacije i promene. Uskoro očekujemo i nastavak izgradnje Prokopa, dakle fazu 2 i sve to što Savski venac sada čini stvarno drugačijim opštinama, drugačijom opštinom od drugih i građani koji žive na Savskom vencu su ponosni, a mnogi od njih će moći svojim unucima i deci da pričaju o tome da su bili upravo i svedoci izgradnje ovakvih projekata. Irena, zaista ono što sam htjela da kažem je da pošaljem pohvale koje moje komšije daju. Šta kažu tvoje komšije? Evo šta kažu. Mnoge stvari koje su urađene upravo na opštini su bili na inicijativu upravo naših komšija, naših stanara, naših, da kažemo, oni koji žive na Savskom vencu, i to su i sitne stvari, ali to najčešće ste se trudili da neke krupne stvari uradite samo inicijativno kao što je Beograd na vodi, a ove sitne stvari koje su bile kako bih rekla, Hyde Park koji je potpuno sređen, osvetljen. Bio je neki problem sa pristupom stepenica za kolica i oni su mi rekli, molim te, evo ti imaš priliku, pitaj. Ja sam zaista jednom prilikom vašeg gostovanja pitala, jel može nešto, za dva dana je to urađeno. Dakle, to su stvari koje, i da li je to poenta, to sam želela da kažem, poenta da slušate zaista šta vaši sugrađani govore koje njima čine upravo. To su male stvari koje ljudima znače, zato što ukoliko neku tako nazovi malu stvar uradiš u ulici gde živi jedan i veći broj građana, njima se svima poboljšava kvalitet života. Tako da te male stvari nisu male kada gledate pojedinačno, iako nama i deluju, ali te male stvari su svakako i suština dobre opštinske uprave i da izlazite u susret tim problemima. Evo i gospodin Marić je na početku pomenuo i napadaju Twitteraši, napadaju po društvenim mrežama i sve to, naravno, svi te napade doživljavamo. Pa meni je ranije bilo teško, a sad mi više uopšte nije teško. Sad mi je smešno. Kad ništa od toga nije istina. Pa ništa od toga nije istina, ali... Što se ne nasmeša? Pa smejem se. Naravno da se smejem i uvek tim neistinitim stvarima se smejem, i ne samo ja, nego i moji prijatelji, svi oni koji me dobro poznaju. Ali ono što mi nije smešno jeste kada dobijem upravo neku sugestiju ili inicijativu građana, dakle, tada sam vrlo ozbiljna, odmah pozovem moje saradnike i trudimo se da upravo u najkraćem mogućem roku izađemo na teren i sve to rešimo. Tako da nekada te društvene mreže imaju i sve te i sva ta pisma. Ali vi ste imali prijema građana u nekom određenom periodu, nedeljno se odvajalo upravo vreme za to da čujete kakav je život konkretno na licu mesta. Ja sam imala prijem građana, imam ga i dan danas, dakle u poslednje 4 godine svi koji su želeli da dođu na prijem kod mene ili mojih saradnika su i bili na sastanku, neki i više puta od njih, i to pokazuje da smo mi vratili poverenje u institucije, poverenje građana u opštinu, da oni mogu da dođu, da se obrate, da ne bude više da pošalju dopis, da im nikad niko ne odgovori. Dakle, jednostavno smo promenili jednu sliku i tako ćemo i nastaviti da radimo. Na Savskom vencu je mnogo urađeno i to mogu da kažem sada, evo, nakon 4 godine mandata, ali isto tako još mnogo ima da se uradi. I to je mnogo važnije šta
treba građani da očekuju na Savskom vencu. Dakle, pored fasada koje se rade, još veći broj fasada treba da bude urađen. Evo i mi kao opština smo dobili tu nadležnost, da kažem, i moći ćemo da radimo i uskoro krećemo sa prvim fasadama. Rekonstrukcija ulaza, vi znate da su zgrade sve prilično stare i oronule, da nekada građani nisu u mogućnosti da odvoje visoka sredstva da to sve srede i mi ćemo to kao opštinska uprava raditi. Dakle, već je urađeno 40 ulaza do sada, evo krećemo isto za nekoliko dana, radimo protivpožarne puteve i unutar blokovske saobraćajnice, što isto građanima znatno olakšava svakodnevni život. Evo ispred moje zgrade asfaltiranje, to je suštinski uličica koja nije, jel tako, tu mi parkiramo i gde su zaista neko vreme se tu nije radilo, postale su i rupe i nemogućnost parkiranja. Dakle, to su te sitne stvari koje zapravo građanima najviše znače. Yes. Najčešće kada političar govori o velikim projektima, ljudi kažu da, ali evo vidi kako je u mom dvorištu, to je ono što je sada bilo potencirano da se upravo to sredi, da se i od malih stvari krene koje su suštinski važne za projekti prosto i dalje funkcionišu, da i manje ove stvari rešavate kako bi rešili naravno i promenili izgled opštine. Tako da svakako ćemo raditi još tih puteva, još fasada, još ulica, nastavak izgradnje Beograda na vodi, nastavak stanice Prokop, Savski trg. Dakle, moram ponovo da pomenem, jer Savski trg će stvarno izgledati fantastično sa spomenikom Stefanu Nemanji, koji će biti najveći spomenik u Srbiji. Upravo sam malo pre i pomenula da se iz grada stare železničke stanice kompletno renovira. Juče je puštena u probu dekorativna rasveta koja izgleda fantastično i očekujemo za par meseci da će se Irena, i to odlaže se od godine za sledeću godinu, tako za 2021. rekonstrukcija ulice Kneza Miloša. Jer ako bi se zaustavio saobraćaj Kneza Miloša, praktično dobar deo Beograda bi bio odsečen. I zato se odlaže rekonstrukcija. Jeste, postoji plan. Odlaže, ali svakako će to biti uređeno. Ne, postoji plan i skraćuju se trotoari, proširuju se 4 godine, proširuju se kolovozne trake, rekonstruišu se potpuno trotoari, radit će se parking za građane i naravno za ljude koji rade tu u neposrednoj blizini Kneza Miloša i to je ono što građani traže, jer će stvarno Kneza Miloša imati potpuno drugačiji izgled, bit će vratit će se stari duh onako trgovačke jedne ulice, bit će i posađeno mnogo stabala, dakle radi se i na ozelenjavanju i to je ono što će sigurno biti uređeno i to je svakako jedan od velikih projekata kojih nas čeka veoma uskoro. Šta je ono što su planovi? Evo sada 21. su izbori, ono što je važno, vaša politika je da zapravo prikažete i pokažete šta je sve urađeno i pored planova šta će se tek raditi. Da li ste ponosni na to šta imate da kažete da ste u prvom mahu pre 4 godine rekli građanima da ćete uraditi, a na odnosu na ono što se stvarno uradi? Ja sam vrlo ponosna, pre svega sam ponosna što sam bila u timu Srpske napredne stranke i našeg predsednika koji je dobio šansu i bio u mogućnosti da prosto učini život boljim građanima Srbije i mi se sad svi zajedno borimo za bolju budućnost Srbije. Pokazali smo da nam je na prvom mestu zdravlje građana i ne samo sada kada je bila pandemija koronavirusa, nego već godinama unazad naš predsednik to ističe i u prilog tome i idu podaci da u prethodnih 6 godina smo ulagali u kliničko-bolničke centre, gradili nove bolnice, ambulante u svakom selu, dakle kupovali dodatnu medicinsku opremu, činili i radili svi zajedno na tome da se poboljšaju uslovi za rad upravo zdravstvenim radnicima koji su posle i tokom pandemije koronavirusa na neki način i pokazali poštovanje i zahvalnost upravo prema svemu tome i radili 24 sata. I to je ono što ne smemo da zaboravimo ni u jednom trenutku, koliko zahvalnost njima dugujemo i da su oni žrtvovali svoje živote. Mi smo isto na Savskom vencu bili veoma odgovorni, volonterski centar je radio svakodnevno, izlazili smo građanima u susret i građani su zadovoljni. Dakle, poštovali smo sve mere, oni su pre svega poštovali mere zabrane izlaska i mogu reći da gledajući statistiku po beogradskim opštinama smo bili jedna od opština gde najmanji broj zaraženih bio. I jednostavno to je ono što uvek moram da istaknem, dakle da se zahvalim volonterima, da se zahvalim zdravstvenim radnicima. Naravno mi imamo dobru saradnju sa njima svakako, jer veliki broj tih
i zdravstvenih institucija se upravo i nalazi na Savskom vencu, a isto tako su veoma odgovorni godinama unazad i bit će u narednom periodu, a to je kada pričamo o besplatnim zdravstvenim pregledima, preventivnim, koji su izuzetno važni u svakodnevnom životu ljudi. Tako da mislim da se vratim na početak vašeg pitanja. Izuzetno sam ponosna što sam u timu koji pobeđuje, u timu gde ljudi imaju rezultate, gde su nam još važniji planovi za budućnost, ono što građani treba da znaju da planovi do 2025. godine svakako će biti realizovani. Oni sad već i mogu da veruju u to, jer Srpska napredna stranka nije ništa obećala što nije i ispunila. Dakle, ono što je važno jeste ulaganje u putnu infrastrukturu, dakle, i ne samo u velike autoputeve, nego već i regionalni i lokalni putevi širom Srbije će biti uređeni, bit će uloženo oko 5 milijardi evra u to. Zatim, vodovod i kanalizacija u svakom selu, u svakom i mestu gde je nema, a to svakako govori o tome da je to jedna infrastrukturna revolucija koja je počela i koja se i nastavlja. 2025. prosečna plata 900 evra. Svakako smo se sada trudimo da oporavimo našu ekonomiju, iako mnogo bolje stojimo od mnogih zemalja u okruženju. Posebno posle korone i posle situacije kakva je bila. Nije bila ni malo laka situacija, ali za to postoji dobar plan i program, a i svakako rezultati na osnovu pređašnjeg domaćinskog poslovanja i trošenja i novca, i zato mislim da će građani to prepoznati i da će upravo na sledećim izborima glasati za Aleksandra Vučića i Srpsku naprednu stranku i pre svega za budućnost Srbije i svoje i dece koje će i naše dece. E sada, Irene, ovo su planovi, da kažem, i vaše i političke. Šta vam kažu sada građani, vaši sugrađani? Šta vam traže? Šta je ono što je njima najneophodnije i što je u planu da se uradi, naravno, neovisno i od izbora i od kampanje i od svega? Ne, mi radimo neovisno od izbora i od kampanje i mi svakodnevno radimo bez nekog različitog intenziteta, da li je kampanja ili nije, a svakako je to što traže, traže i besplatne programe, traže i komunalno uređenje. Moram samo vas pitam, ti besplatni programi, često na zgradama imamo zaista zalepljene obaveštenja, što za najmlađe, i od škole plivanja do rekreacije, to su sve građani tražili, to je to, imamo i za najstarije također. Za najstarije su građane plivanje, izleti, IT obuke, za najmlađe također. Ja, zaista dolaze, mislim koliko, dakle, to zaista dolaze i to traže i mi smo uvek i bili pri tome da sve ono što u skladu sa statutom opštine, sa našim mogućnostima, opet tražili su biblioteke dostupne, dakle sve su to. I sve smo to radili, tako da uvek se traže više tih komunalnih uređenja, tražilo se ranije da se sede sale za fizičko u osnovnim školama, da se osnovne škole sede, vrtići, sve smo to u prethodnom periodu radili i radit ćemo naravno koliko god bude potrebno, ali sad najviše traže sređivanje fasada i ulaze, znate kako kad se sedilo nekoliko desetina fasada, sada bi svi da što i žive u lepšem, boljem i naravno. Zarazne su te. Zarazne su fasade, lako ali ćemo se naviknemo na dobro i na lepo. Nadam se, veliki deo. Irena, hvala najlepše. Hvala i na gostovanju i na onome što radite, pa se i vidimo u nekom narednom periodu. Hvala vam. Hvala. Hvala.